pre svega upravljaju ovim materijalnim svetom i materijalnim mehanizmima ovog sveta. I onda imaju tu naravno te neke svoje ara papagaje koji krešte tamo po tim nekim forumima i poneki put nam i unapred neke stvari kažu šta će da bude, a neki put tako ispale ponešto da bi uznemiravali javnost. Javnost treba da bude stalno uznemiren. To mi je isto ono kao što sam malo pre govorio o tome kako javnost treba da bude nekim stvarima zamlaćivana, isto tako da bez prestanka treba da bude nečim uznemiravan. Pa makar ako ništa drugo, a ono nekakvim predikcijama koje su možda prosto budalaština najobičnije. Oni dakle za mene niti su svetski, niti su ekonomski, a o forumu, mislim šta je forum? Sastali se neki tamo pa kao, eto, nešto, izigravaju neki forum. A kao nekakav su svetski, ono, verovatno samozvani. Kao što je ona Svetska zdravstvena organizacija samozvana. I sad Čim prosim, da. čujete prefiks svetski, odmah se hvatajte za pištolj. profesore, a ovako psihološki, mislim da teško da može sad bilo šta tako upaliti kao što je upalilo njima to sa COVID-om, kad su stvarno zatvorili ceo svet na nekoliko nedelja, ali ceo svet. A onda kako je funkcionisao mentalitet na određenim regionima i prostorima, tu su malo popuštali, ovde nisu, ovde su bili striktni. Ko je kako slušao, tako su i oni radili. Mislim da to ne može upaliti baš u toj meri opet, jer je koliko toliko narod sad osvešćen i video je otprilike šta se tu zbivalo. Svesni su ljudi da sad postoji stvarno ta jedna svetska vlada. Svesni su da naša vlast u stvari jeste samo produžena ruka te svetske vlade. To, mislim, ja, bar oko mene su ti ljudi koji stvarno to misle i to su uvideli. Možda to i dalje neki nisu, okej, ali opet mislim da ne bi to moglo da upali. Nešto drugo bi možda upalilo. Nešto drugo, ne znam, ekonomska kriza, pa još nešto pridodato, pa možda još neki ono artificial ono neki virus ili neka bolest stvorena opet ljudskom rukom koja bi bila opasna, pa eventualno tako nešto, ono nešto što je realno. A evo kako ja gledam na to. To se ne tiče uopšte nikakve osvešćenosti pojedinca, naroda i ostalog, ne mislim uopšte tako. I to što je upalilo, nije to ni upalilo zbog pojedinaca, mase sveta, naroda i ostalog, ne. U pitanju je isključivo suverenitetsko pitanje. Ta takozvana Svetska zdravstvena organizacija, kao što rekao, takozvana svetska i još takozvanije zdravstvena, očigledno da je imala nekakve moći nad državama koje nisu imale nikakav suverenitet, koje inače i nemaju, i bila je sposobna da pritiskom na dugme natera skoro sve države sveta da se ponašaju onako kako im je naređeno. I dakle, to više nije bilo pitanje pojedinca, da li će pojedinac hteti, neće hteti. To je bilo državno pitanje. To je pitanje svake države, da li će se država opredeliti za to šta joj neka svetska zdravstvena organizacija nameće. Koliko sam u pravu da najbolje vam govori primer jedinstvene države u Evropi koja se usprotivila tom idiotluku, a to je bila Belorusija Lukašenka, koji je čak odoleo i tome da ga podmite sa koliko ja znam nekih 9 milijardi dolara, hteli su po svaku cenu da ga uvuku u tu priču i nudili su mu valjda prvo milijardu, pa onda 9 i on je to fanatično odbijao. I na kraju čovek je uspeo da se odbrani od tih idiotluka, dok su sve ostale države kao ono, unisoni hor prihvatile to, kupovale te vakcine od najrazličitijih proizvođača, što je jako interesantno da u jednom momentu njih nekoliko proizvede to što se zove vakcina, valjda neće da nas opet banuju zbog takve jedne reči. Znate da je takav slučaj bio, da reč vakcina niste smeli ni da spomenete. A Da. to je jasno zašto. I da su naravno te vakcine kupovane iz državnih budžeta. Dakle, tu uopšte nije bilo, još jedan put insistiram na tome, pitanje osvešćenosti masi ili osvešćenosti pojedinca, već je to bilo državno pitanje, pitanje državnih suvereniteta
i naravno državnih para. I do dan danas se tačno i ne zna koliko su te neke firme koje su prodavale vakcine nagrabile para iz državnih budžeta. I da mi do dan danas ne znamo suštinski ni da li su te vakcine efikasne, nisu efikasne, da li su otrov, da li su samo nekakav bućkuriš koji nema nikakvu funkciju. To i dan danas ostalo misteri u suštini. Ostalo je na nivou toga u šta pojedinac veruje. Jer i u samom stručnom svetu nećete naći vrlo jednostavno dva čoveka da su potpuno saglasna oko svega ovoga što sam vam rekao. Dakle, koliko god da je pojedinac ili masa osvešćen, to apsolutno više ne znači ništa, zbog toga što to ide preko država, koje suvereniteta nemaju i koje rade po dirigentskoj palici te nekakve globalističke zakulise koja daje određena naređenja, a svi ono na njihov zvižduk skaču na federe. Koliko god to zvuči paradoksalno, ali to je tako. To mi je jedan od dokaza da vi praktično danas i nemate suverene države. Evo mi se najviše sviđa to i dan danas misterije šta su te vakcine. Oni po živi ne znaju. Ja, Danas je čoveče. dva čoveka i u kafani i dva doktora u bolnici da se pohvataju za guše i potuku oko toga šta jeste, a šta nije. A sve krajnje jasno. Vrlo jasno i šta jeste i šta nije. Vrlo je jasno. Ko samo hoće samom sebi da prizna to. Da. Da je to jedna belosvetska ujdurma upravo tih protuva o kojima govorim. Kojima Tako. nikad njihove prljave i odvratne njuške u javnosti nećete videti. Pa ćete videti koje kakve tamo forume, na kojima će neki tamo da trabunjaju koje kakve gluposti, da iznose neke svoje agende 2030, ili ćete naravno videti pogane njuške finansijera Svetske zdravstvene organizacije, lažne milijardere koji su nastali navodno po koje kakvim podrumima, a zapravo su najobičniji poster bojevi izmišljeni isključivo za dnevnu upotrebu na toj nekoj javnoj sceni, da bi oni davali nekakve izjave o tome šta i kako sa celim svetom, šta sa svetskim zdravljem, šta sa globalnim zagrevanjem, šta sa globalnom populacijom. Jeste primetili da ti njihovi takozvani, ti lažni milioneri, ti poster boys, kako se pojave iz neke njihove septičke jame tamo dakle ih vade, da oni umesto da se bave naravno onim od čega su navodno postali bogati, ne, oni istog trenutka počinju da se bave nekim globalističkim pričama.